Evo Marko, nadam se da sam sad uspeo, pošto sam se jebavao tu da namestim da imam i zvuk u igri i da mi radi mikrofon, pošto mi crkla slušalica, nemam normalne slušalice s mikrofonom. Dobro, nema veze. Evo, htio sam da ti pokažem ovo što ja igram, što sam napravio. Znači, veliku jednu kuću tu. Doduše i ova svetla sam ja tu provukao i struju. Pokazat ću ti odakle generator dolazi. E, imamo i TV unutra, vidi. Ugasim, upalim, a struja dolazi više. Struja dolazi ovde. E, dobro, ovo, to je frizer. A, frizer mi ne treba. Čekaj, imam sad sekiru kod sebe. Inventory, imam. E, dobro, idemo. Znači, ovo sam ja izgradio jednu veliku ovde. Pa, veliku. Ne mogu puno da gradim, imam određeno prostora i mesta. Tu mi je generator struje. To je najjači generator struje što se može u igri izgraditi. I onda sa liftom ćemo otići gore. Na prvi sprat. Tu sam ja već počeo da stavljam, vidiš, staviš lutku i onda obučeš. Ovo su specijalna odela što se mogu naći u igri. Recimo ovo, to je Grognaks. Grognaks kostum. Grognakov, on samo jedan može da se nađe u igri. Ne može ni jedan više. Znači ako ga prodam ili izgubim, ništa. I Grognakova sekira, to ću ti sada ovde izgraditi jedan display za njega. Recimo, ovako za sekiru, čekaj. Tu možemo pored njega da izgradimo sekiru, čekaj. Ajde, ne znam zašto neće. Ajde, ovdje ćemo. Ovdje ćemo tebe uzeti i izgraditi. Otvorimo ovo, moramo ubaciti sekiru nekako sada. Čekaj, gdje je Grognakova sekira. Opa, pao mi na zemlju. Dobro, mogu ga podići. I stavimo ga tu unutra. I onda stavimo Grognakovu sekiru tu i tu nam je zaštićena unutra. To je specijalna sekira koja isto može samo jedna da se nađe u igri. E sada, idemo gore na treći sprat. To je na drugi sprat, ali treći nivo na liftu. Samo ovaj lift je sa tri nivoa. Ovdje su mi power armori. Znači power armori. To sam ih ja sakupio, to su specijalne power armor, znači nisam ih ja farbao, nego tako sam ih dovukao. Ovaj sam ja farbao, ovaj pink. Ovaj plavi sam isto našao, to je isto specijalni. Možeš da ih farbaš posle, nađeš te šeme i te tako to. I onda ih farbaš. E, nisam ja još završio ovdje svašta tu ima tu da se radi, da se gradi. Ma, to sam i, stražar, Old Longfellow, njega sam stavio kao stražu tu. Opa, imam gumu jednu na putu, to ćemo da recikliramo. Viš, možda recikliraš, dobiješ 4 gume. I... Znači sad struju ću morati da vučem, ovim kućama ću da osvetlim ceo ovaj kraj, viš. Da vidimo kako ti... Sad, ajde da se popnem, a neću sad da se popnem, nemam. Kad budem dovukao, imam jedan power armor sa ovim jetpackom. Onda možemo da se popnemo tamo gore, možda vidiš celo ovo, a i pokazat ću ti još. Na drugoj mapi imam jedan zabavni park sa velikim točkom. Možeš da ga aktiviraš i onda možeš sedneš unutra i onda odeš gore. To ću ti isto pokazati.
Ajde, nadam se da će ti se ovo... Ovo mi je strong. To mi je ovaj follower. S njim, za sad s njim idem zato što hoću da dobijem perk. I ovo je Care, on je ljubimac. Malo je ružan, ali je Gracie se zove. Pa sam ga kupio. Pošto Care-ovi, to je ljubimci, donose, on je mutant. Mutant Care. I ima radijaciju. Kad mu priđeš dobiješ radijaciju od njega. Ovaj, pokazat ću ti ostalo, imam dosta sela ovako. Mapa je, sad ću ti pokazati mapu. Čekaj. Mapa je ogromna, mapa je jako velika, vidiš. To je sve, cijela mapa, a mi smo ovdje u ovom malom. Pazi. Znači, vidiš ovo malo ostrvce tu. Malo ostrvce ovdje. A ono je ogromno, mislim, ovo je jako, ne možeš ni proći prošetati. Da inače, ovo ti je ovaj, ovo mi je frizer, kuri. Tu mogu da menjam frizuru. Ali neću sada, pošto ovaj, ona je dosadna. Ovo su mi, to su, šta ovaj radi? Ovo nešto ne radi, Settler. Ovo sunce mu ga, sad ćemo mi njega da, ovaj... Sad ćemo... Imam dosta, ovaj, da vidimo što... Imam tu mašinu koju možeš da vidiš koliko imaš ljudi u selu. Pošto da ih nađeš ovako ručno je veoma teško. Imam jednog nezaposlenog. To ćemo morati da rešimo, nema nezaposlenih. Dobro, doduše, video si mi ovo, ali ću ti pokazati, bit će ovo još bolje. Ovaj, pošto gradim, doneću sve moje power armore koji su mi u drugom selu. Eto, to je to.